Na infektivnom odeljenju opšte bolnice dr. Aleksa Savić trenutno je hospitalizovano 45 lica. Sva hospitalizovana lica imaju upalu pluća, srednje tešku kliničku sliku i trenutno su svi stabilno. Međutim, najveći broj pozitivnih je iz Kuršumlije, zatim slede pacijenti iz Žitorađa, Prokuplja i Blaca. Mi i ovog jutra pričamo o COVID-u, a razgovaramo sa doktorom Aleksandrom Cvetanovićem, epidemiologom Prokupačkog doma zdravlja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Šta vam govore ovi podaci? COVID se ponovno vratio u naš grad, što bi rekli. Pre nedelju danas smo proglasili vanrednu situaciju u opštini Prokuplje i to ne zato što je bila takva, nego da bismo sprečili, s obzirom da ne možemo da budemo izolovani od naše okoline i naš narod se kreće, da bismo sprečili da posledice budu slične tome. Tada je, recimo, kad smo mi to uradili, bilo 22 hospitalizirana pacijenta, ali pazite, to je ceo okrug u pitanju. Znači, našu, mi imamo jedinu bolnicu koja je okružna. I tada je bilo 22. Da vam govori podatak sada je 45. Ovo je podatak od juče, 45. Prekjuče ih je bilo 31 lice. I jutro su 9 sati bilo 45. Ali juče u 11. je bilo 32. Znači, taj skok mi pokušavamo na neki način da sprečimo da taj skok bude veliki. Znate ono, raznovazne priče, ja vjerujem da su i ljudima već preko glave eksponencijalne krive, za dve nedlje, pa za dve nedlje, pa ovo ono sve. Red je malo da pričamo priču baš kako treba da se priča. Nije nekome, znate, kad neko ko se nije razbolao, priča to je jedna verzija. Neko ko se razbolao i preživao, to je druga verzija, a neki nisu ni preživjeli. Zato ćemo početi ovako. Koronavirus je animalni, životinski virus. Njega normalno životinje nose. Do sada, što zna mikrobiologija i svetska naučna javnost, on je izvršio 7 skokova prema ljudskoj vrsti. 4 su bila bezazlena, nebitna, 3 svi ih znamo. Treći je upravo ovaj sad COVID-19. To je takozvani biološki skok vrste koji se obično dešava u nehigijenskoj sredini. I to užasno nehigijenskoj sredini, gde dođe do toga da put prenošenja virusa bude alimentarni. Hranom ili, znači, fekoralni mehanizam putem prljavih ruku. Šta to znači? Sve to još uvek moguće kanalizirati, ali kada dođe do aerogenog puta prenosa, koji može biti kapljicama, ja volim da se šalim i kad deca pričam, to je ono kad rašite kišu da nispred mene, da vas ne bi pljuo, a drugi put je vazdušni put, iako je to respiratorni put, vazdušni put ne morate se štititi kišom ono kod mene, ali izbacujem virus u toj meri da kad ga udahnete, možete da budete zaraženi. Kapljice padaju vama po licu i po ustima i svuda. I onda smo mi shvatili da je situacija ozbiljna. To je prvi 12 zdravstvenih radnika koje smo mi čuli u kineskom gradu Wuhanu da se zarazilo. Bili smo sigurni da se radi o aerogenom putu prenosa. Tada, kad je u pitanju nova bolest, svako ko da neku kliničku sliku oboljenja, mi to pokušavamo da sumiramo. Mi možemo da znamo da nešto COVID-19, ako je pozitivno, ako je negativno, ne možemo da kažemo da je COVID-19, bez obzira da je neko oboleo ili je umro. Došli smo do sledećeg saznanja. Tada počne simptomi koje smo uzeli u referentne, znali su da budu suprotno. Da nam pacijenti, znači u Srbiji, egzitiraju sa suprotnim simptomima, recimo laboratorijskim. A onda u isto vreme, smo tada imali situaciju, mislili smo da je katastrofalna, da je teška, upala pluća ovamo namo, da su samo stari ljudi oni koji oboljevaju. Međutim, mi smo imali sreću, nama je korona počela posle sezone gripa. Udruženo dejstvo dva virusa, dva agresivna virusa, kao što je virus gripa i virus korona, su nezamislive stvari. Ali to nas čeka, je li tako? To nama ide sezona gripa, koja će praktično početi, kad bi bilo sve regularno, negde otprilike u drugoj polovini novembra poneko, razumete, ali tamo približavajući se polovini decembra počinjemo da ulazimo u brojičnu sumu. Da li bi nas u tom slučaju vakcina protiv gripa, odnosno da li bi nam pomogla? Kako da ne? Da svako ko bi se vakcinisao... A da li bi trebalo svo stanovništvo da se vakciniše? To sam htjela da vas pitam. To je najpametnije uraditi. Sve vojne doktrine, medicine i epidemiologije su najpreciznije.
šta znači to vakcinsko. Jer, na primjer, imamo u Srbiji 7,5 miliona ljudi, 3 miliona treba se vakciniše. Organizuju akciju i nema da te pitamo hoćeš ili nećeš. Poza piše da taj mora. Međutim, kod nas postoje različita mišljenja, uvek neko drugo mišljenje, neko da stavi na internet, na društvene mreže, i onda imamo te antivakcinaliste, te vakcinaliste, te ove, te one. Najgore u svemu to je celo priča, mi gubimo vreme i gubimo živote. Vakcina protiv gripe je proverena stvar. Štiti od gripa u velikom procentu. Matematički ne. Vakcina protiv gripa štiti matematički od komplikacije gripa, od koji se umire. E, takva je situacija da se udruži. Sa virusom korona, ja stvarno ne mogu da zamislim taj scenariju. Meni je to Armagedon. To ne postoji ni jedan zdravstveni sistem u svetu koji možda savlada. Koliko god je brojčan, kadrom, prostorom, opremom, lekovima, sve. Ali zato, ako je pitam sad, dobro, šta mi sad, kad pričamo o koronavirusu, šta da pričamo o simptomatologiji? A inače, šta znamo još, znači, o koronavirusu? Sada u ovom dugom talasu. Sad ću vam povezivati. Pokazalo se da, znači, sve ono što ste govorili ranije, mnogi stvari su se pojavili se novi simptomi. Više ne važi. Koji su to simptomi? Novi simptomi. Pored, znači, pre tri meseca, tri, četiri meseca, gubitak čula, mirisa i ukusa su bili simptomi u kojima se razmatralo da li su validni ili nisu validni. Sad su oni definitivni, je li tako? Kraj, definitivni. Znači, to znate kad vi shvatite da na svojim nosom ne možete ništa da osetite, nije miris. Da kad bilo što uzmete, samo najljuće i najkiselije možete eventualno nešto osetiti. A da li se istovremeno gubi i čulo mirisa i čulo ukusa ili može i odvojeno? Može jedno, može i oba. To je jedna stvar. I dalje se vezujemo za temperaturu preko 37, neko kaže preko 38, ali visoku telesnu temperaturu. Vezujemo se za kašalj, za bol u grlu. Ali pazite, bol u grlu može da bude od sladoleda, može da bude od hladno piva, bol u grlu može da bude od neoprenih jagoda, bol u grlu može da bude peckanje u grlu i slinavnije, može da bude od alergije. Da kako onda da znamo? Vidite, to je sve problematično. Kao da je situacija takva da ne možete da prebrojite nekom. Međutim, ako ne možemo da znamo, mi sad, zašto su organizovane COVID ambulante? Pokušavam nekako da skaču sistemi na temu da uobličim celu priču. COVID ambulante su kod nas sada već 4,5 meseca. Organizovane su iz tog razloga da se pacijenti sa respiratornom simptomatologijom, znači bilo kog uzroka, ne mešaju s drugim pacijentima i da se ne propuste respiratorni simptomi. I sad pogledajte, ranije su COVID ambulante i radili 24 časa. Sad radimo od 7 do 20 h. U isto vreme, ranije su COVID ambulante imale možda, verujete da smo u junu mesecu imali, recimo, noć u nulu. Imali smo preko dana 5. A šta je sa pacijentima ukoliko imaju, znači, ove simptome i osete ih u toku noći? Kome se oni javljaju? Ukoliko imaju gušenje, ukoliko imaju temperaturu? Kome se ti pacijenti javljaju? Ti pacijenti, znači, koji su životno ugroženi. Narod mora da razume na stvari. Jedno je kad je neko životno ugrožen, jer ne možemo dozvoliti da pacijent umre od infarkta, od šloga, od udesa, neke takve stvari. Ne, ja vas pitam, znači, ukoliko pacijent dobije temperaturu noću? Samo noć ako dobije temperaturu. Sredstvo protiv temperature i odmah, znači, ujutru, ako ta temperatura nije temperatura koja je prelazi granicu od 39 i 40 i više. Dobro, ukoliko jeste, šta onda? Onda se, znači, ako jeste, za sada nam to nije bila korona, tako se nije definisalo sad. U tom slučaju, znači, masku na usta. Znači, masku na usta i odraditi pregled tamo gde se može odraditi u našem gradu. A gde se može? To sam htela da vas pitam. Samo u hitnoj službi i urgentnom centru koji to radi. Ukoliko osoba ima gušenje, groga, voli i dobije gušenje, može isto, je li tako, preko noći u hitnoj? Da, kad je još pogotovo, pazite, simptom gušenja. Simptom gušenja može da bude, korona odlikuje otežano disanje u obliku kratkog, plitkog daha, a neko ko ima astmu zna odlično šta i sam pacijent zna kako ide napad astme, odnosno kako ide napad gušenja. Ali svakako morat će da se da terapija koja je neophodna, jer džabe čekati jutro ako neko ne može da sačeka na jedan sat vremena. Ali ako pacijenti su u 99% slučajeva i više, su ti koji sami uzmu tabletu paracetamola, suzbiju sebi temperaturu, ali je najvažnije da ne čekaju nego da dođu na pregled u COVID ambulante. Možda budemo u situaciji da moramo, a to nama naređuje Ministarstvo zdravlja, kad budu naredili da vratimo noćnu smenu, znači ako se situacija usloži,
da vratimo i noćnu smenu u COVID ambulanti, kao što smo radili ranije. Pa nek ima i tri pacijenta, tri. Nije bitno, ali ćemo... Ali znači za sada takvi pacijenti mogu da se jave hitne službe? Kad su vitalno ugroženi. Kad su vitalno ugroženi, onda se javljaju na ova dva mesta. A sve ostalo može sačekati jutro. A na nama je da ujutru takvog pacijenta pregleda doktor i kaže da mora da uradi laboratoriju. Znači, da pregleda pacijenta, da uzme sve podatke, pa onda da kaže mora da uradi laboratorijski nalaz, ako ima potrebe, da uradi rengenski snimak pluća. Jer ne možemo, ni kapaciteti rengena nisu toliki da može da radi 24 časa. Dobro. Ali, inače, za ovu bolest se vezuje i vreme. Kažu da što se prejavimo, je li tako, sa prvim simptomima? Tu je ta karakteristika prolećnog talasa i ovog sadletni talasa. Sada, prolećni talas nije počinio tako da su svi pacijenti dobijali upale pluća odmah. Nekako procentualno, kad bi vam razgraničio. Ako se danas javi toliko ljudi, automatski polovina nije. Znači, polovina nisu COVID pacijenti. U isto vreme, od onih koji jesu COVID pacijenti, trećina već ima naznake promene na plućima. U ovom drugom talasu korone, da li je on drugi ili 1B ili ne znam šta sve, u ovom drugom talasu korone se upravo dešava da nam se pacijenti javljaju sa početnim upalama pluća. I oni imamo strašno obzira i zato COVID lekari pozivaju na kontrolu. I dalje stoji na upozorenje, da, možete tri dana biti dobro. Terapiju pijete, a onda pogoršanje kliničke slike. Obavezno se javljate. Znači, obavezno se javljate jer se pojave bilateralne pneumonije, klasične, korona pneumonije za period od 10 sati. I onda kreću jako brzo i napred. Pa ja vas zato i pitam, znači, šta sa pacijentima ukoliko im pripadne teško preko noći? Pa mora da se leče negde, zato postoje... Zato vas pitam, znači, da li mogu da se jave hitnoj? Zato postoje hitna služba, zato postoje urgentno, znači, odljenje urgentne medicine. Ali da budu i pacijenti savjesni. Znači, da budu da znaju, kako da znaju? Da znaju da ako nisu hitni slučajevi, možda su uzeli kapacitete nekoga koja je stvarno hitna slučaj. U prevodu. Hitna služba ima dve ekipe. I da hoćemo, ne možemo više da imamo. I zamislite sad, na primjer, da neko pozove iz bezazlenog razloga, naravno, njemu je najveći. A mi kad radimo trijažu poziva, nekad budu pozivi bezazlene. I zamislite sad da hitna ode odavde 30 km. I treba da se i vrati. Za to vreme jedna ekipa manje. I šta se desi, nešto loše, onda ćete imati izbor, hoćemo li kod ovoga sa infarktom, hoćemo li kod ovoga sa ovim. Nije, ja sam vas pitala, znači, za osobe koje imaju povišenu temperaturu, gušenje, znači, ukoliko se to javi toku noći, da li mogu da dođu? Ako ne reaguje na terapiju paracetamola, znači, baš ne reaguje na terapiju antipiretika, onda mora da se leči. Onda mora da se leči. Ako sve to reaguje na terapiju, pojutru se dan pozna i onda se lepo dolazi na pregled. Znači, rekli smo kada trebaju pacijenti da se jave, ali gde još građani greše? Zašto smo se ovako opustili? Evo ovako sada. Glavni razlog zašto sam ja došao je upravo taj. Jer vidite sad, zdravstveni sistem koji imamo, mi ga imamo. Jer taj zdravstveni sistem toliki kapaciteta jeste toliki kapaciteta. Jer broji toliko ljudi, broji toliko ljudi, toliko ima kadrova, toliko ima zgrada, toliko ima respiratora, toliko ima lekova, za koje stalno nemate, još uvijek nemate lek za koronu, nego svakojakim kombinacijama terapije se borimo. I onda, na primjer, vi sad ne možete taj zdravstveni sistem da držite non-stop 99,8% u pogonu. To je teoretski neizdrživo. Ni da je američki, ruski, švajcarski ili bilo čiji. Ne postoji tako bogat i jak sistem. U isto vreme, ne smemo da dozvolimo naglu pojavu broja obolelih. Kad govorimo o COVID situacijama, ove opštine kao što su Novi Pazar, odnosno Šabac, sad Sremska Mitrovica, ja izvijem opštine COVID užasa. Iz kog razloga? Iz jednog mira i tišine su upali odjednom u užasne probleme sa velikim brojem obolelih. Neprevaziđene. Dobro, ali da mi ne dođemo u takvu situaciju, šta je bitno da čuju naši građani? Potrebna je jedna razložnost u razmišljenju i disciplina. Pogledajte me sada. Nošenje maske ovako ne znači ništa.
nenošenje maske je ravno svemu ovome. Maska mora da se nosi na propisan način. Gde god uđete u zatvoren prostor, što vas neće primiti u banku ako nemate masku. I mislite sad da ste zaštićeni ako ste u banci bili sa maskom? Ne. Šta ako ste napolju, stojali u redu i nećete da nosite masku? Pa čovek koji je blizu vas, ako od nas se utrkujemo, da stanemo jedan pored drugog, da neko ne uđe preko reda, duvamo jednima drugim za vrat. Jedino spasenje u ovoj situaciji jeste disciplina građana. Kad imate bilo kakav posao, to je partnerski posao. Sad smo mi partneri zdravstvo, a vama imamo partnere pacijente. Mi dali smo sve o sebe, građani neće. Prozaični su razlozi zašto neće i ko kako shvata njima. Ali mora da se uvede jedna obaveza, to je nošenje zaštitne maske. Da to bude konstantno. Druga stvar koja spašava, što se naši građani pridržavaju, jeste, nisam pobornik socijalne distance, pobornik sam fizičke distance. Šta to znači? 2 metra, bre, ljudi, razdvojite se. Ljudi, kad čekate ispred banke, razdvojite se. Ljudi, kad stojite ispred riča, razdvojite se. Nemojte stojati jedni s drugim, nemojte posle 5 minuta da pričate jedni s drugima. Pa da skinete masku i onda doživljavamo upravo to. Mogućeg potencijalno zaraženog za inkubacijone najčešći period od 5 do 7 dana. Sve što se desilo, što se dešava danas, desilo se pre 7 dana. Tad je bilo zaražavanje. 5 do 7 dana. Jedan grad, kao što je Vojvođanski grad Vrbas, je napravili su posle vanrednog stanja 3 svadbe jednog dana. A znate li zašto se zarazilo u Sremskoj Mitrovici? Pa nema u Vrbasu, ne rade kafići, ne rade vamo, namo. I onda deca idu. Deci je danas najvažniji u životu, noćni život. I kao da im je oduzeto svako građansko pravo, ako nemaju pravo da izlaze, da posećaju kafići sve. Ma deco, nemojte, deca se razboljevaju. Upravo je problem u ovom novom koronatalasu, što se deca razboljevaju, nemaju zdrava su i prava su, nemaju nikakve zdravstvene tegobe. Mladi su, jaki su. Odjednom pluća ne tacni. Odjednom nevaljani zdravstveno stanje, loši su, teško se leče, idu na respirator. Respirator je nešto što je smišljeno, to je mašina koja diše mesto vas dok li ima uslova. Da li mi ovdje u Prokuplju imamo respiratore? Tako je, imamo jedan fiksni i jedan mobilni respirator. 2 respiratora imamo. Tako je. Da li smo ih koristili do sada? Ne, nismo. Zašto? Nismo ih koristili jer smo imali tako algoritam rada da se pacijent koji, što mi kažemo, klizi ka respiratoru, da se taj pacijent na vreme transportuje tamo gde postoji, znači, ekipa koja može da ga sagleda. Mašina, mašina. Znači, s mašinom treba raditi i treba neko da bude neprekidno prisutan na toj mašini. E, to su klinika za anesteziologiju u Nišu, klinika za infektivne bolesti u Nišu, klinika za pulmologiju u Nišu. Pa mi imamo ko bi mogu da radi na tim respiratorima? To postoji kod nas. Nismo, hvala Bogu, imali još situacije da smo morali da ga hitno potrebimo. To nije to tako da ga sad uključite u struju i pacijenta. Znači, postoji druge stvari. Sad, trenutno, znači, 45 hospitalizovanih pacijenata iz sve 4 opštine. Prokuplje i Kuršumlija se takmiče koja će da bude prva. Žitorađe je 3. Blace je uvek na zadnjem mestu. Druga stvar, imamo 4, od juče je bilo 4 pacijenta na oksigenoterapiji, na kiselniku. Znači, nema dovoljno saturacije kiselnikom, znači, obogaćivanje hemoglobina kiselnikom je nisko. Mora da mu date da bi disao. I onda ide kiselnik, kao ono na filmovima, pod nos, i tako se održava saturacija i pacijenti. Dobro, a ovi pacijenti koji su, znači, smešteni kod nas... To su pacijenti koji ne možete da ostavite zbog kliničke slike kući ni na njihovu savest. Htjela sam da vas pitam, u kojeg su doba? E, pa to je problem. Stalna je bila priča, čuvajmo stare, čuvajmo stare. I sad morali čuvati. Oni su svakako žrtve. Ako im prinesemo zdravlje. Htjela sam da vas pitam, da li su ovo mlađi? Bile... Znači, slobodno možda kažete između 35 i 50 godina su najčešći. Najčešći. To su ljudi u punoj snazi. To su ljudi zdravi, pravi. A kuku onima koji imaju tek neke komorbiditet u smislu astme, u smislu šećera, u smislu srčne bolesti. Kako se inače, znači, COVID odražava i na druge organe osim na respiratorne? Za sad što mi znamo, za respiratorne COVID virusi tekako dobro gađa bubrege. Znači, izuzetno je nefrotropan,
Sada najnovije u patološkom substratu, patoanatomskom i patofiziološkom substratu jeste to da pored onih citokinskih zapaljenja koje je nekad radilo, da tako malo, ajde, polustručno kažem, postoji patološki substrat mikrotromboza. Mikrotromboza, ne mora se vidi golim okom. Znači, zašto se to dešava? Da kompleksi plućnih tkiva ispadaju zbog mikrotromboze, kao infarkt plućnog tkiva. Radi se o tome, znači, da sad počinje novi terapijski pristup, jeste uvođenje antikoagulacijne terapije heparinom, konkretno kleksan se kod nas uvodi, daje se pacijentima i sad naš transfuziolozi takve pacijente, pored toga, stalno kontrolišu kakvi su parametri koagulacije, neprekidno kontrolišu parametre koagulacije pacijentima koji daje kleksan i pokazuje se da je terapijski efekt mnogo bolji. Znate, ništa mi to pre toga nismo znali. I učimo na svim mogućim iskustvima koje se čuju ne od iz Prokuplja odavde iz Niša iz Beograda, iz celo sveta, sve naše ministarstvo vodi računa da, eto, baš kad to je jedna prednost dostupnosti informacija. Jedna od prednosti je ta da čujete šta drugi misle, da analizirate to, da imate prema tome ispravan pristup da primenite da spasite. Ali definitivno moram da vam kažem, jedine tri mere kod tri sveta trojstva koji stvarno Srbi, ako Bog da, ako hoće da se pridržavaju i bilo koje druge vere, jesu. Molim vas, masku na lice, i ako ova država bude rekla i napolju masku na lice, i napolju masku na lice. Pričamo o civilizovanim kulturnim zemljama, kako su to te Švedska, te Nemačka, te vamo namo, a mi se ismevamo sami sebi, govoreći o teorijama zavere, doduše niko od teorije zavere nije umro, ali od koronavirusa jesu, i to neki u teškim mukama, a u isto vreme ne primenjamo to što štiti. I taj Nemac i taj Šveđani znaju da je maska jedino sredstvo koje može da se spasi, koliko god je imao para. Druga stvar je fizička distanca, treća stvar jeste, molim vas, perite ruke. Nemojte pipati sve i svašta. Ne treba, treba da izbacimo neke običaje. Do pre 20-25 godina kod nas nije bio običaj da kogod sretne koga na ulici da se cmaču, da se pozdravljaju ljubljenjem. Ja sam videla, znači isto da vam ispričam, ja sam videla pre neki dan, znači iz kola prolazila sam ulicom, ovde našom i sasvim slučajno, znači gledajući okolo, primetim dve žene, obe nose maske, idu jedna drugoj u susret i u trenutku kad su, znači, se već približile jedna drugoj, skidaju one maske da bi se poljubile. Gledajte, to su strašne stvari, to je isto kao kad kažete dete ne treba da dođe u da mu bude dostupno oružje, vatreno oružje, a vi ga ostavite napunjeno, repetirano, stavite ga na sto i ono ga ovako vrti i kažete pa neće. Ali moram još nešto da vas pitam. U Prokuplju nije otvoren gradski bazen, međutim otvoreni su u opštinama u našoj okolini. Da li se koronavirus prenosi vodom? To se svi pitaju. Odnosno, da li se prenosi, znači, kupanje u bazenu? Jedna je voda koja je obrađena, znači koja je tretirana hlorom, vodu koju mi pijemo ovde u Prokuplju, ona mora da ima 0,5 mikrograma rezidualnog hlora, da ga svakog momenta možete izmeriti 0,5 miligrama. Bazenska voda ima 1. Znate ono, ko se kupa na bazenu, roni pa mu pocrvene oči. To je ta lokalna, bezazlena reakcija. Virus ne može da opstane u takvoj vodi. Ali šta to znači kad ste imali, svi se nakačemo na bazen, jedan pored drugog pričamo, isto što radimo na suvom, radimo i u vodi. Još opuštenije. Ovo je situacija koja ne treba biti opuštena. Ovo je situacija kad biste mene pitali, ja vanredno stanje u kidu ne bi. Ni onda, jer desio se upravo kontraefekat. Sami građani, vidite da je Prokuplje u pitanju, pa najgore na svetu nego nije. Ali, recimo, veliki grad, prestonica. Kao da odjednom neko pustio ljude s lanca, pa kažu, ajmo u noćne klubove, ajmo na splave, ajmo veselja, ajmo u rođendane, ajmo u žurke, ajmo u partije i tako se zrazi. Pa dobro, ali struka je govorila da će sa lepim vremenom, sa suncem, da ne stane virus. Samo pod jednim uslovom, a to je da se smanji broj izvora zaraze. Šta to znači? Evo da vam kažem zašto ne Prokuplje. Znači, 5. i 6. juna smo imali dva pozitivna. Jedan je bio direktno uvoz iz Niša koji je za jedan kontakt da stvario. Pre toga 9 dana nismo imali jednog pozitivnog.
a onda nakon njih dvojice, od 2. 6. juna, do 26. juna smo imali potpuno nulu. Znači, 20 dana bez jednog pozitivnog. Da smo čak imali situacije da u COVID ambulantama imamo 1, 2 ili 3 pregleda. I to potpuno bezazleni, koji uopšte nisu korone, nego respiratorna simptomatologija. Pa smo i to i tad radili. E, vidite sada. Pa šta se onda desilo? Pa šta se desilo? Nekontrolisanje. Narod se opustio. Narod smatra da je sad dobro korona bila prošla, ajmo mi da živimo na život, kako smo navikli. To je dovelo do ovoga. Pa vidite šta se dešava. Dešava se da je daleko ga bilo deca gim u saobraćaju. Jer u Novom Pazaru mu zabranili noćne klubove, zabranili mu kafiće, a on zato ide u Kraljevo da divlja. I gube se mladi životi na taj način. Treba da se stvarno sa svima razgovara, roditelji u kući da razgovaraju sa svojim decom, ili bi ne dajmo ključe od kola. Znači da se stvarno neke stvari, da se disciplinamo kao narod. Neke su zemlje radili ovako. Idemo mjesec dana, karantin. Nema kretanja. Ma nema nikoli da ni dođu Srbiju, niti da izađe Srbije. Nema, kraj, nema. Dobro, i mi smo pokazali šta narod misli, tako da sada je mi smo, i teško. Sad ću vam kažem, mi bismo prvi talas korone prošli mnogo bolje. Ali smo doživjeli da za 5 dana nam oko 350.000 ljudi dođu u Srbiju. Iz inostranstva. I te ljude razumem. Potpuno ste ih razumem. Ali je tad došlo mnogo zaraženih. Koji su bili u inkubaciji i raselili na bolest. Isto tako, pogledajte sad, dolaze naše deca koje studiraju u Beradu, koje studiraju u Nišu, moraju da znaju da ako se nisu dobro ponašali, doneće kući. Svojima će doneti. E, to ne smije da se desi. Ujedno, dolazak naših građana iz inostranstva, moraju da budu, ako se već žive u tom inostranstvu, da prihvate sve kulturološke vrednosti tog inostranstva, pa da kažu, e, dobro, ja sam takav, nosim masku. Je li to tamo reda? Ne tamo nosim, ovdje neću. Moram da još da vas pitam. Znači, smešteno je trenutno 45 lica, tako? Iz celog okruga. Još uvijek imamo kapacitete, ali šta će se desiti kada ih više ne bude bilo? Slušajte. Da li, odnosno, razmatrate plan i za takav slučaj? Gledajte. Šta će onda biti? Zlatno pravilo je. Prilagođavaš se situaciji tog momenta. Vidite da je Beograd kapacitativno skoro popunjen preko 90%. Zato i pitam, šta ćemo? Zato oni, pa mi znamo... Imamo li mi plan B? Mi imamo plan B. Naš plan B se sastoji, znači, od ukupno 100 mesta u našoj opštoj bolnici. I naravno da nakon toga ćemo preći momentalno na kapacitete koje možemo da uznemo. Znači, gde god možemo da ostvarimo zdravstvenu zaštitu. Videli ste kako se formiraju poljske bolnice, kako se formiraju hale sajma, hale arena, hale svega. Znači, to se tad radi u tom smislu. Ide se na taj vid da se obezbedi, ja samo molim Gospoda Boga da do toga ne dođe. Jer nije lako to izvesti, nije lako, vi ljude neke možete primiti na krevet, na smeštaj, ali trebamo pružiti zdravstvenu negu i terapiju. E, to je nešto što kad je centar rasprostite na periferiju, ne mora da znači da će biti jednako i tamo i ovamo. To zavisi od broja ljudi koji mogu to da rade. Nema u ovoj Srbiji, nisu svi lekari, nisu sve sestre, znači nemate vi u kući, ni vi u kući nemate respirator pa da možete da se zbrinete. Problem je samo da mi ne damo da do toga dođe ni plan A, ni plan B. A na koji način vi ne date da do toga svega dođe? Znači, evo, vi ste došli danas ovde, naravno. Samo da još ovaj put... Apelujete na građane. Da ovaj put, ali je samo još ovaj put, što se ovoga Aleksandra Cvetanovića tiče, samo još ovaj put. Da apelujem na građane. Ne u smislu da sam ja emotivan, nego da sam u smislu vrlo neemotivan čovjek, da kažem ljudi, izvolite, hoćete li se štititi? Ko se štiti i Boga čuva? Ako nećete... Mi što možemo, zdravstvo se sve trudi, sve čini, ali ne može zdravstvo kad je ogroman broj pacijenata u pitanju da svakom izađe. Ali vi ste isto također i član kriznog štaba, je li tako? Tako, jesam. Jeste. Šta će krizni štab preduzeti i šta preduzima, znači da ne dođe do toga? Gledajte, jer mislite da krizni štab ima čarobni štapić kada sad nemaš ogromno... Ne mislim, ja samo pitam, znači šta konkretno se radi? Mi smo non stop na Viber grupi. Analiziramo situaciju
u kojoj se nalazimo. Evo sada smo popunili, znači ako ste rekli da je bolnica ima 100 mesta. Kapacitet 100. Ili tako već smo... 45. Naravno, već smo negdje na polovini. Gledajte me sada, ja sam očekivao eksploziju za vikend. Jer ima raznorazne situacije. Naši su ljudi išli odavde i u Niš na svadbu i u Leskovac na svadbu. Znajući sve. A ima situacija su ljudi otkazali svadbe koje su trebali da prave. Sve to razumijem. Ja vas samo pitam, znači, šta konkretno činite, znači, da ne dođe do najgoreg scenarija? Aktualne epidemiološke situacije je tako što se trudimo da idemo 2-3 koraka napred. Šta je onda to? Šta to znači? Vanrednu situaciju proglašavaju ljudi kojima se desilo da su potrpali sve svoje kapacitete, pa onda proglašavaju vanrednu situaciju. Mi smo proglasili vanrednu situaciju pre 7 dana. Dobro. Upravo zato da što manje smanjimo, koliko je do nas, kontakt ljudi. U toku dana, u toku noći. Ono što mi možemo da radimo, mi ćemo da raditi, ali nije ošte sva odgovornost na nama. E da, tu mi pričamo. Odgovornost na zdravstvenom sistemu, na bilo kojoj politici. Dobro, prije nedelju dana je tako. Nego samo odgovornost ovoga puta je, verujte mi, 80% odgovornosti jeste na samim građanima da se ne zaraze i nemojte preskakati to nikako. Da, ali ja sam htjela da pitam šta su naredni koraci. Znači, ukoliko se ovaj trend nastavi... Ukoliko se ovaj trend nastavi... Šta bi štab mogao da preduzme? Tako je, štab morat će da preduzme, da razmisli i o tome smo mi dalje razgovarali. I pre smo razgovarali kad je bio prvi talas. Kakve su naše mogućnosti i dalji kapaciteti i zato je ostavljeno da Prokuplje ne bude COVID bolnica ovde za neke druge gradove, nego prvenstveno, pošto je jedina okružna za naš okrug, pa da razmatramo ko šta dalje od imao kapacitetu u kojoj opštini, a mi u našoj opštini gde. Ali to je nešto što može da da izjavu komandant kriznog štaba, koji je ovlašćen da to kaže. Htjela sam da vas pitam, došlo je do smanjenja rada, je li tako, kafića, ugostiteljskih objekata. Je li to dalo neke rezultate? Evo već, znači, 7 dana kako je smanjen radni sat. Gledajte ovako, rano je za procenu da li je dalo neke rezultate. Ja se samo bojim neke lično, ne moje lične odgovornosti, nego lične odgovornosti građana, da na što to liči ako dozvolimo ili ne razgovaramo sa sopstvenom decom da ne idu svuda, da ne skitaju svuda, da ne idu odavde za Niš, da izlaze uveče u kafić ako tamo nešto radi. Meni je samo cilj u svakoj toj meri da smanjim broj kontaktiranja ljudi s ljudima. To je diskriminatorno, ja se s time slažem, ali protivnik protiv epidemijskih mera su demokratija, ljudska prava i ekonomija. Znači, ovoga puta se nalazimo u vrlo blizu situacije, šta? Pa, izvinite, kafići žive od toga. Kafići žive od svog rada. Bazen živi od svog rada. Vašar nije bio, JKP Kamenom živi od toga. Znači, šta to znači? Da smo trebali da pustimo na vašar da dođu Vranjanci, koji su to vreme bili pik. Jer su prijave predate, nekoliko prijave je bilo predato iz pravca ljudi koji su Vranjanci da dođu ovde da prodaju. Pa šta treba, zarazimo naš narod? Ovoga puta je zdravlje ispred ekonomije. Pa ja vas zato pitam, znači, sada ste smanjili radni sat, da li će biti još smanjenja ili ne? O tome ćemo da pričamo u toku ove nedelje. U toku ove nedelje. Ja sam neki reper dao danas do 10 sati, nije katastrofična situacija, nije ništa. To je moja lična procena kao epidemiologa. Ali pratim jako svaku momentu situaciju i interesuje me nekoliko parametara koju upoređujem sa ostalim opštinama u okolini i sa Republikom celom. I verujte mi, ja se ne libim predloga da se vrate sve mere koje su bile ranije, pa makar i policijski čas. Koliko god to nekom zvučilo grubo i ograničavajuće bilo kom smislu, izvinite, svakoga možete ubediti, ako najgoreg, koga treba da ubeđujete, najtežeg protivnika, uhvatite ga za ruku, odvedite ga u intenzivnu negu, da vidi kako su ljudi na granici života. I da čuje posle da nekoga gleda umra. Ma naravno, ekonomija će nam stati i ako se svi razvoli. Verujte mi, neke ne moguće ubediti. Htjela sam još da vas pitam. Tokom vanrednog stanja, znači ono u martu i aprilu, ulice su prane onom žalom vodom ili kako se već zove natrijum... Natrijum hipohloritom, imamo sreću da naša JKP Kamen može da ga proizvodi. Mi smo i drugim opštinama... Da li je nastavljen taj trend ili ne? Da li se i dalje ulice, znači, peru onim kapacitetom kojim su se prale? Ako bude usložnjavanje situacije, to ćemo uvesti. To ćemo uvesti opet. Jer gledajte, šansa... A što ne bi se preventivno? Ne, sad slušajte me, šansa prenosu. Kad pričamo da se nešto desiti, kako se prenosi? To je glavni što se.
Znači, prenosi se na taj način, kako sam vam rekao. A kontaktom, dodirom, je šansa minimalna. Šanse baš minimalna. Kad bismo procentualno merili, 99,9% ćete dobiti nove načine, manje od 0,01% ćete dobiti nove načine. Ali hoćemo, sve ćemo dezinfikovati. To nikakav problem nije. To možemo da počnemo za sat i pol vremena. Svi su nam tu, kadar nam je tu, oprema je tu, hipohlorotima. Pa počnite, onda nemojte da čekate. Ne, radi se o tome kad neku meru treba primeniti. A nećemo, tamam posla, gledajte, niti želimo da izazivamo paniku, to je broj jedan, niti želimo da se paranoidno ponašamo, niti želimo sujetu, neću da čačkamo. Stvari u tome da se realno ponašamo prema situaciji. Dobro, ali realno, koliko pacijenata je bilo, odnosno koji je broj najveći bio tokom marta i aprila? Gde u? U našoj bolnici. U našoj bolnici. Tada smo imali obavezu da svakog COVID pozitivnog, imali smo veliki obim testiranja, momentalno šaljem u Niš. Ili svaki teži slučaj momentalno šaljem u Niš. Bolnica je bila praktično jedna usputna stanica za teže pacijente do Niša. Hoću da vas pitam, da li je ovo sada stanje teže ili lakše? Sada je bolnica, nije, po meni je teže. Pa šta onda se čeka sa tom vrlovom vodom i sa svim ostalim merama? Ništa se ne sefirate, mi ćemo svoj posao. Mi ćemo svoj posao da radimo kako treba, odnosno ne samo zakonski odgovorno, nego kako i treba i na vreme. I na kraju krajeva jedno linije nam je bilo iskustvo od marta, aprila, pa nam je ovo sad drugo. Klinička slika je teža, oboljevaju sve mlađi ljudi, mnogo se teže leče pneumonije, mnogo duže traje lečenje. Pre 7 do 8 dana pacijenti su bili drastično bolje, sad po 10-12 dana terapija, simptomi se održavaju. I na kraju krajeva morate razumete, mi smo imali, sad ću vam tačno reći, 1557 uzorkovanih pacijenata, znači u onom prvom talasu, a onda je nekom odlukom testiranje bilo prekinuto u domu zdravlja, ostavljeno nešto malo u opštoj bolnici, pa smo tu radili hospitalizovane pacijente. Negde oko 2000 brisava smo dotle bili uzeli zajedno. To nije mala stvar. Tad smo uspeli da na taj način PCR metodom pohvatamo, što ranije pohvatamo izvore zaraze i da ih ograničimo. Ako sada neko koji je u samoizolaciji, znači kući, ako ne poštuje metode samoizolacije, da znate, krivično je sam odgovoran. I na kraju krajeva i pošteno. Pa ako niste odgovorni prema sebi, morate biti odgovorni prema drugima. Za kraj, ja znam da apelujete sve vreme, znači na naše sugrađane, možemo jedan kratak apel za kraj? Ne treba mnogo biti pametan, ne treba, jednostavno shvatite da je najlakše kad se nešto posluša. A šta to znači? Molim vas masku na lice, molim vas razmak od 2 metra, molim vas perite ruke i učinit ćete mnogo da pomognete ovom zdravstvenom sistemu i ovom našem narodu. Ja se nadam da više nikako se ne može jače i bolje reći i da kažnjavate nekoga i da nekoga tučite po glavi, nećete postići nikakav efekt. Važno je da se kaže narodu, ako hoćemo da budemo ljudi, mlade, deco, mladi koji zavisite od interneta, koji zavisite od društvenih mreža, gde vam je najvažnije na vašoj grupi šta je rečeno, na vašoj mreži šta je rečeno, nemojte da podležete tim uticajima, jednostavno da je sve to tačno, ne bismo imali ni jednog obola. Hvala vam puno na gostovanju ovoga jutra. Hvala i vama.